Nakon sjajne igre i pobede protiv Estonije, mlada reprezentacija Srbije poražena je u Nišu od vršnjaka iz Rusije sa 2:0 u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope koje se 2021. godine održava u Sloveniji i Mađarskoj. Reprezentacija Srbije je motivisano ušla u meč da se revanšira gostima za minimalni poraz u Rusiji, ali je već u 8. minutu usledio hladan tuš na Čairu. Golom Čalova Rusija dolazi u vođstvo od 1:0. Rusi su konstantno igrali visok presing, što je selekciji Srbije zadavalo puno problema. Pokušavali su odlići dugim loptama da rašire igru i da preko Adžića po levoj i Stuparevića po desnoj strani stvore situacije 1:1 za naše brze igrače, ali odbrana Rusije bila skoncentrisana i odmah je na boku pravila dupli blok. U najgore mogućem trenutku, u samom finišu prvog dela, Rusi su duplirali prednost. Sulejmanov je nakon asistencije kod prvog postigao drugi gol za svoj tim za 2:0. Pokušao je selektor Stolica da uvođenjem Birmančevića, a kasnije i Čumića ubrza igru i pripreti protivniku, ali sem par sumnjivih situacija u 16-tercu Rusije, Orlići nisu više uspeli da urade. Ono što je negde jasno je da smo primili golove u, da kažem tako, psihološki teškim trenucima. Pokušali smo do kraja utakmice na sve načine da probamo dođemo do tog jednog pogotka koji verujem da bi promenio mnogome situaciju na terenu. Nažalost, u tome nismo uspeli. Imali smo, kao što ste videli, nekoliko izglednih situacija od stative do par, da kažem, zicera. Jednostavno, ne bih ulazio sad u neke druge stvari, kažu mi upravo sada da su možda postojale 2 ili 3 čak ruke u 16 metara, ali jednostavno to su detalji koje ne možemo da menjamo. Ono što ja mogu da kažem da sam ponosan na momke, su pokušavali sve vreme da promene situaciju. Nije nam pošlo za rukom i jednostavno moramo da prihvatimo poraze kao sastavni deo ove neke naše priče. Siguran sam da ovde priča o ovoj grupi nije završena, jer je grupa i pre ovoga pokazala da je dosta ujednačena, da imamo ekipe koje će sigurno praviti još iznenađenja, tako da ostaje da bez obzira na ovaj današnji rezultat pokušamo maksimalno da se pripremimo i da se borimo do kraja za eventualni plasman na evropsko prvenstvo. Sigurno je da reprezentacija Rusije nije bila toliko bolja kao što pokazuje rezultat, ali su nekako u duelima bili čvršći i svoje šanse su iskoristili. Pa jako nam je teško, iskreno. Mislim da smo imali svoje šanse, ali jednostavno nismo imali dan kakav smo želeli da imamo i idemo dalje, šta da se radi. Jako nam je teško, opet kažem, ali dali smo sve od sebe, a moramo da se osvrnemo na sledeće utakmice i da pokušamo da dobijemo sve do kraja da bi imali matematičke šanse da idemo na evropsko prvenstvo. Rusi su pokazali još jednom kao i u onoj prvoj utakmici da su izuzetno čvrsta, disciplinovana, ozbiljna ekipa. Jesu, jako teško smo ulazili u šanse i jako teško smo stvarali višak, što i po boku, što i u sredini. Lepo ste rekli, jedna jaka, disciplinovana ekipa sa nekim svojim određenim kvalitetima. Mi nismo uspeli da pokažemo naš kvalitet danas i jako nam je svima žao zbog toga, ali šta da se radi. Mlada reprezentacija Srbije je tako poražena sa 2:0, čime je selekcija Rusije širom otvorila vrata da se kao prvoplasirana plasira na evropsko prvenstvo, dok Orlićima ostaje borba i nada da se izbore za drugu poziciju koja vodi u baraž.